Veliki pozdrav svima, evo danas putujemo za Irig. Naravno ovo je jedan naš standardan radni dan. Iskoristit ćemo priliku da vam u ovom videu kažemo par reči o tome na šta morate obratiti pažnju kad kupujete vikendicu ili kuću van grada, u nekoj vikend zoni, na nekoj planini, kao recimo kod nas na Fruškoj gori. Evo ovako, počnimo od početka što bi se reklo. Prvo što morate da razlučite kada kupujete vikendicu na Fruškoj gori jeste da li nju želite da koristite samo tokom letnjih meseci i proleća ili želite da tamo budete svi 365 dana u godini. Ovo pre svega govorimo iz prakse zbog toga što putevi do vikendice nisu idealni. Kad kažem nisu idealni, to znači da gotovo da je jako mali broj vikend naselja gde vi imate asfalt do same vikend kuće. Uglavnom je to ili nasud, put, tvrd, tucanik. Znači to je prva stvar na koju morate da obratite pažnju, da se vi pre svega opredelite šta je vama bitno. Druga stvar koja je takođe bitna jeste papirologija vezana za samu nekretninu, odnosno da li je nekretnina uknjižena, da li su čisti vlasnički odnosi. Znači to je nešto što je krucijalno kada je kupovina nekretnina u pitanju, pa tako i sami vikendica. E sad, šta bi još tu vlada možda trebali da dodamo? Vikendice su recimo vrlo, vrlo specifična kategorija kad govorimo o papirologiji. Posebno što je masa tih vikendica građena recimo 70-ih, 80-ih godina. Pa se ljudi zbune vezano za... To sad recimo prodaju neki njihovi naslednici koji... Mi smo bar imali u praksi često slučaj da da, sve je uknjiženo, nema problema, to su mama, tata radili sve sa svim papirima. Međutim, kad se to pregleda, kad se vidi vikendica nije uknjižila ili rađena je bez dozvole, ili u najveći broj slučajeva da ima građevinsku dozvolu, a nema upotrebnu dozvolu. Znači, taj postupak nije završen do kraja. Sve je građeno po papirima, po projektu, ali postupak nije završen, nikad nije ishodovana ta građevinska dozvola. Također, ono što bi tu ja dodala, izvini sada što ovako upadam, jeste da su uglavnom te vikendice 80-ih, 70-ih građene, knjižene su na osnovu, znači tu se ljudi takođe zbune. I ono što bi još trebali dodati, bar je tako trenutna situacija, za vikend kuće gotovo da nije dozvoljen stambeni kredit, tako da se ljudi uglavnom zbune kada im kažemo, prosto ne znaju, eto, to je isto još jedna od informacija koju nije, što se kaže, loše imati na umu. Znači, šta je bitno kad govorimo prvo o papirologiji, koja je najvažnija stvar? Potrebno je da je vikendica uknjižena, ona je najčešće uknjižena na svoju osnovu. Vikendice kad su građene nikad nisu etažirane, pa nije ukupna kvadratura nikad iskazivana, ali one su uglavnom knjižene na osnovu, znači na taj gabarit neke vikendice. Potrebno je znači da je ona uknjižena, znači da ne stoji u listu nepokretnosti, da nema građevinsku ili upotrebnu dozvolu ili da objekat nije izgrađen bez dozvole. U tom slučaju ona je nelegalna i mora se ozakoniti. Znači to je prva stvar. Da, preuzeti zemljišni knjiga kod svih tih nekretnina koje su zidane tih 70. Koje su zidane ranije, jeste. E sad, hajde malo da se bavimo... Još jedna stvar, samo bi se ja vratio kod dokumentacije, još ima još par stvari. Naravno, bitno je da vikendica bude na imenu prodavca koji prodaje vikendicu, ukoliko je više suvlasnika, da svi budu saglasni sa prodajom. Zatim, još jedna stvar koja se može, recimo, kod vikendica, one se nalaze u vikend zonama gde postoje određene ograničenja što se tiče gradnje. Vrlo važno je proveriti, ako bi vi želeli da još nešto gradite na tom placu na kome se nalazi vikendica, može da se desi slučaj da je ta zona nekad bila poljoprivredno zemljište, da je umeđu vremenu prešlo u građevinsko i da je potrebno platiti naknadu za taj prelazak, faktički tu konverziju iz poljoprivrednog u građevinsko zemljište. Ta naknada, recimo, u vikend zonama ide otprilike oko 200 dinara po metru kvadratnom. Znači, morate da promenite, da bi dobili dozvolu da gradite, mora da platite tu naknadu. Nije naravno ovo slučaj kod svih vikendica i u svim zonama, ali i to nije zgoreg napomenuti da i to postoji slučaj da se može desiti. Znači, još jedna eventualna stvar, kad su u pitanju vikendice koje su recimo uknjižene, a nalaze se na poljoprivrednom zemljištu, mora se ponuditi prvo komšijama u pravu preče kupovine, zbog toga što je poljoprivredno zemljište. Zbog toga malo ih je u suštini. I recimo vikendice koje se nalaze u zoni nacionalnog parka,
a uknjižene su, one neuknjižene se i ne mogu prometovati, a one koje su uknjižene, znači za njih, da bi ih mogli prometovati, morate dobiti dozvolu nacionalnog parka, odnosno nacionalni park ima pravo preče kupovine. U svakom slučaju, jako dobro otvorite oči kod vikendica, kad kupujete što se tiče papirologije, to se mora dobro proveriti da budete potpuno načisto šta kupujete. Da, pogotovo što svi vlasnici sa kim god da smo razgovarali, svi vlasnici kažu sve je čisto, sve je sređeno, to verujte nam, u 90% slučajeva ne bude baš tako. Znači uvek tu nešto fali, uvek je neki papir taj koji je ili ostao nedovršen ili nije ta procedura ispoštovana, tako da zaista nije jednostavno kada sami kupujete vikendicu, u smislu da neuki budu i prodavac i kupac. Zato svako treba da radi svoj posao i zato treba pre svega angažovati stručna lica koja se bave, ajde da kažem, tim poslom. I sad ono što je takođe bitno, a mi često dobijemo pozive kada je kupovina vikendica, stalno se ljudi pitaju ima li vodu, ima li struju. Ono što moramo mi znači, sa ovom terenu... Znači, generalna infrastruktura, to može da bude recimo sledeća stavka kod ove naše teme je infrastruktura. Tako je. E sad, ono što moramo da naglasimo, da u velikom broju slučajeva vikendice na teritoriji Fruške Gore, znači na teritoriji ovoj kojoj mi, ajde da kažemo, radimo, uglavnom vodu imaju rešenu na, ajde da kažem, dva načina. Ili je u pitanju bunarska voda, znači ili svaka ta vikendica ima svoj sobstveni bunar, što je jedno od boljih rešenja, ili postoji takozvana ta cisterna koja se ugradi u zemlju i u kojoj postoji, znači, ajde da kažem, u zavisnosti od veličine, ili kišnica, znači, skupljak, ili se kupuje voda, da, pa se sipa u tu cisternu. Tako da su to uglavnom način na koji je snabdeveno s vodom u vike naseljima. Gotovo da nema vode, sem recimo tamo u Banoštru, mislim da je taj kraj pokriven granskom vodom, ali ovde ovaj deo Fruške Gore, znači Banstola, tu gotovo da toga nema. Što se tiče struje, ona je uglavnom trofazna, mada ima, ajde kažemo, nekretina gde je i monofazna. Struja manje više, da, problem, struja se uglavnom može priključiti, jedino ako negde baš nije vikendica daleko da je usamljena, ali struja je nešto što nije problem, čak tamo i gde je nema, ljudi ne prave problem, jer postoji solarni kolektori koji mogu da zadovolje sve te neke potrebe za strujom koje imate u vikendici. Tako da, ajde sad onako sumiram, šta je bitno? Bitno je još jedna stvar, bitan je prilaz, odnosno taj put do same početku, vikendice, da, odnosno ta neka sama mikrolokacija, morate da vidite gde se nalazi vikendica, kakav je to teren, gde je, kako je okrenuta, u ovom je komšija na kraju krajeva, to je isto bitno, sad se traže vikendice koje uglavnom imaju neku privatnost, gde nemate, da kažem, mnogo nekog komšiluka. Gde nije gusto zbijeno i onako naseljeno. Tako da se ta vremena isto menjaju, tako da generalno gledano, vikendice su zaista specifična kategorija i to kad kažemo, to zaista tako i mislimo. Tako da, u svakom slučaju, da rezimiram evo ovo što sam počela, znači jako je bitno da proverite papirologiju. To je zaista bitna stvar, znači sve ono što smo rekli, da vidite gde se ona nalazi, odnosno kakav je prilaz toj samoj nekretnini i da vidite kako su rešeni struja i voda. A sve ostalo je na vama da vi posle date neki vaš lični pečat i sve ono što će se vama svideti, što se kaže da je vi uredite po svom. Naravno, bitna stvar je i to kakav je objekat, sad to može da vam bude bitno i ne mora, zavisi šta ste vi namerili. Ako ste namerili da to nešto, da renovirate, da gradite, da rušite, onda vam taj objekat i nije bitan. Ali u svakom slučaju vodite računa i na mestima gde su eventualna moguća klizišta. Uglavnom na takvim mestima nije dozvoljena gradnja i to su uglavnom zelene zone. Nas ljudi često pitaju kad dođu na vikendicu, je ovde je malo nešto puklo. Znate kako, gde god je brdo, gde god je Fruška Gora, teren uvek malo radi i nećete vi naći kuću koja je stara 30 godina, a da nije negde nešto malo puklo, nešto malo sleglo. Znači to je jednostavno teren takav, ali to ne treba da vas uplaši ako su ostale stvari dobre. Toliko od nas za ovaj put. Nadamo se da smo bar malo pomogli kada je u pitanju kupovina vikendica. Ako imate bilo kakve pitanja, slobodno pišite u komentarima, pratite nas i dalje. Mi stojimo na raspolaganju, isto tako ako želite da prodate i kupite vikendicu,
mi smo bukvalno svakodnevno na Fruškoj gori. Vidimo se. Pozdrav.